Nema da drži, da se nešto... Okay. Ili naprema u hladu i pusti, i on ono pusti, nema da, ono, da... Da, kidiš. Da, zbombardovanje je ladno. Črna! Kako rekao Milan, ajde taši. Tasi, tasi, tarana, ajde. Kako je zvota, ih sigur sam padu. Tupova sam, ljubo sam, mora tupova sam, mora hvala sam sam. Ne, ona je ne, slanom, ne jako. Najmlađi član. Ne jako. Lako, tako. Pojadeno ptići se. Neće, ne, ne, ali šalak, znaš kad, neće, nego... kad me uhvati tako da me povuče, zaboli. Dobro, ne, tamo su pjoštri zubi. Polako, Čarna! Polako! Bravo, bravo za stajanje. Viš kada su pomijenu sam i daš da ti gricka ruku i... Znači ne držim da... Svako po našto. Da vežem na strunu da se ne vidi. Kad ću gore za ušiva. Da za... Češ ti da mi radiš korekciju, jeli bre? Jeli bre. Baš da ih poskidam ti pa. Ko što možeš stisnem. Sve pritisnem. Da se sve ne pritisnem.